opasnosti! Ne zaustavljiv se! Ti! Vraćaj se ovamo! Illumination. U redu, gospodo. Vratio sam se iz mirovine kako bih sredio Maksima Lemala. Što ćemo sad? Nemamo goriva. Uvijek je nešto, okej? Okay? Nikad se ne mogu sredotočiti i biti samo zločes. Umetnite karticu i brzo izvadite. Kartica odbijena. Ma daj. Jesi li je izvadio brzo? Da, da, jako brzo. Neki od vas se sigurno pitaju zašto ste ovdje. Trebamo volontere. Izvrsno, gospodo. Vi ćete prvi isprobati naš super serum, stvoren da vas pretvori u najsuvremenije agente, ili ćete eksplodirati. Dame i gospodo, naše novo tajno oružje, Mega Malci. Gru i Malci, neustrašivi špijuni. Izvolite, Bojana. Ne mogu reći da se zovem Bojana. To bi bila laž. Zašto ne možeš biti kao tvoja sestra Edita? Ona laže čim zine. Ne lažem. Vidiš, i sad opet laže. Predivno, što je najgore? Uskoro u kinima.